Na Ekonomskom fakultetu Subotice danas je potpisan ugovor kojim se nastavlja saradnja za početak 2010. godine između ove visokoobrazovne institucije i Deloitte-a, vodeće međunarodne kompanije iz oblasti revizije i finansijskog konsultinga. Saglasno ono kako smo mi definisali naš razvojni program i saradnju sa privrednim institucijama, vidite, ostvaruje se i saradnja s jednom velikom revizorskom kućom kao što je Deloitte, koji ima preko 3000 zaposlenih u Evropi i širom sveta, i mi smo danas potpisali sporazum sa Deloitte-om u Budimpešti i sa Deloitte-om u Beogradu. Pošto oni pripadaju istom klasteru, to je jedna celina, namera je preko ovoga sporazuma da stvorimo mogućnost njihovog učestvovanja u organizovanju skupova određenih, zatim održavanja određenih edukacija vezano za studente i ostale, ono što mi kažemo, celoživotno obrazovanje. Planiramo na preko leta da napravimo letnju školu gde bi imali kurseve vezano za reviziju, gde bi izdavali zajedničke licence, što bi bio uslov verovatno bržeg, lakšeg prijema, boljeg rada i tako dalje u računovodstvu velikih kompanija, pa i srednjih i malih, svejedno koju gledamo. Zatim, mi se obavezujemo da povežemo naš istraživačko-razvojni centar koji je u osnivanju zajedno sa Deloitte-om, u smislu da im obezbeđujemo klijente, da naši profesori koji imaju licence zajedno sa njima učestvuju u revizijama na ovom prostoru, da pratimo klijente koji dolaze iz Mađarske, a ulažu kapital u Vojvodinu, Srbiju i šire, upravo da budemo mi ta sprega i veza. Zatim, da jedan broj naših studenata koji diplomira, koji pokazuje poseban kvalitet i tako dalje, nađe svoje mesto zaposlenja u Deloitte-u jednom i drugom i u Budimpešti i Beogradu. Za sad imamo 8 studenata diplomiranih koji rade u Deloitte-u u Budimpešti i znaju jedan i drugi jezik, i to su sigurno velike prednosti. Mi smo spremni da učestvujemo u danima otvorenih vrata, to znači da 2 puta godišnje radimo na tome da stvorimo uslove da se naprave razne instruktaže i procene koji su studenti, koji su najbolji, koji sutra mogu da rade u Deloitte-u i koji imaju ambicija da se bave sa revizijom. Isto tako ćemo njihove eksperte angažovati u izvođenju praktičnih vežbi pred našim studentima, tako da ono što čuju u teoriji, evo sad i praktično neki način to obrade na vežbama i na nastavi. Na ovaj način institucija dobija još više u značaju kao institucija obrazovna, naučno-istraživačka. Mi se povezujemo ne samo na prostoru, da kažem, nekih 150 km od nas, nego se povezujemo i međudržavno i međugranično, i verovatno će uslediti neki projekti koji će doći nakon ovog momenta kad budemo kandidati za Evropsku uniju, budemo konstatovani da smo kandidati za članstvo u Evropskoj uniji. Vjerojatno ćemo mi praviti povezivanje svih firmi s kojom mi potpisamo sporazume sa Deloitte-om. To je velika stvar za njih, jer mi otvaramo njima tržište. Ujedno oni sa svojim dobrim goodwillom, sa svojim dobrim poznavanjem međunarodnih računovodstvenih standarda, međunarodnih standarda, finansijskih standarda, pojačavaju poziciju našu, i vjerojatno deo toga će biti ugrađen i u naše časopise, u naše knjige i tako dalje. Ja sam jako zadovoljan da je Deloitte iz Budimpešte i Deloitte iz Beograda prihvatio da potpiše ovakav sporazum sa Ekonomskom fakultetom. To je i poziv, jer roditeljima sutra kad se budu opredeljivali gdje njihova deca se opredele za ovaj fakultet. Jer ovaj fakultet, kao što vidite, povezuje privredu, povezuje ove institucije, ostalo još da povežemo gradske skupštine i ostalo da povežemo banke i osiguranje, onda mislim da smo obuhvatili svaki segment gdje naš diplomirani ekonomista možda radi. Arra terjed ki, hogy egyetemet igyekszünk támogatni a közhasználati hallgatók képzésében, leginkább gyakorlati képzésben, hogy az ő minőségüket, gyakorlati tudásukat.
Drago nam je da smo u ovoj prilici u Subotici da obnavljamo saradnju sa ozbiljnom obrazovnom institucijom kao što je Ekonomski fakultet u Subotici, gdje se obrazuje preko 6.000 ljudi. Sporazum koji potpisujemo sa Ekonomskim fakultetom daje puno prostora za mlade i talentovane ljude u oblasti od njihovog daljeg obrazovanja, usavršavanja do zaposlenja, pri čemu nikako ne bih da zanemarim mogućnosti koje se otvaraju i u poslovnoj saradnji sa samim Ekonomskim fakultetom. Tako da će nam biti drago da u budućnosti sarađujemo i iskoristimo sve što nam sporazum dopušta. Deloitte danas predstavlja najveću globalnu kompaniju za pružanje konsultantskih i revizorskih usluga. Osnovan 1991. godine, ubrzo je postao najbrže rastuća kompanija sa preko 170.000 zaposlenih koji ostvaruju godišnji prihod od preko 27 milijardi američkih dolara. Kompanija Deloitte Panonadria je na neki način bila odskočna daska nekim od naših državnih funkcionera i ministara, što bi se moglo smatrati značajnim faktorom izgradnje renomea ove kompanije. Deloitte, slažem se sa vama, Deloitte je dobra odskočna daska i to najviše jer daje izuzetne mogućnosti za obrazovanje ljudi radeći u različitim sektorima i različitim industrijama. Vrlo je teško nabrojati sve, ali ima ih puno. Zastupljeni su, da kažem, i u mnogim sferama javnog i političkog života, ali pravi svoj doprinos, daje mnogo veći broj ljudi i mnogo veći doprinos u radnom svojim u privredi, gde su na najbolji način mogućnosti da iskoriste znanja koje su stekli. Mi se nadamo da će dobri ljudi da budu sa nama dugo vremena. Pričamo naravno ako se otvore mogućnosti za drugačiju karijeru, našim ljudima mi smo uvijek podrška i takva saradnja je uvijek se pokazala korisnom za obostrano, da kažem. Studije sam završio na Ekonomskom fakultetu u Subotici i mogu da vam kažem da pošto se radi o jednom dobrom fakultetu koje pruža dobro znanje, uspio sam da se zaposlim u kompaniji Deloitte u odeljenju revizije u gradu Budimpešti i tamo radim već godinu dana, znači od januara 2011. godine. Kompanija Deloitte posluje internacionalno, pruža mogućnost za razvoj i za napredak karijere. Kompanija Deloitte je tokom 2010. godine investirala preko 300 miliona dolara u unapređenje metodologije revizije kao odgovor na regulatorne, ekonomske i druge faktore i 400 miliona dolara u obrazovanje i obuku zaposlenih. Kompanija Deloitte u suštini, da vam kažem, čak i zahteva da je usavršavanje ako čovjek želi da napreduje u svojoj karijeri. Računovodstvo i revizija je oblast koja se stalno menja, usavršava, tu su međunarodni standardi koji trebaju da se ispoštuju, koji se stalno isto menjaju i ujedinuju. Da biste ostvarili neke više funkcije u kompaniji, potrebno je da polažete licence, da ispratite tu nastavu i položite ispite.